Nastavljamo dalje sa sadržajem emisije za Beograd. Meni se pridružila moja druga gošća za danas. Sutra u Knez Mihajlovoj 48 u knjižari Plato držat će se promocija knjige Rekvijem za jedan dan, čiji je autor Lidija Ćirić, koja je sa mnom u studiju. Lidija, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan gledaocima. Kako si, Lidija? Bolje vas našla. Nikad bolje. Nikad bolje. To sam čekala, da tu neku energiju da čujem, obzirom na to da te nisam navikla da si tako tiho, jer sam te gledala i u drugim emisijama, pa nisam to očekivala od tebe. Znači, nikad bolje, jel da? Dobro. Prošli put smo pričali o ovoj knjizi i negde upoznali ljude sa tematikom, jel tako? Ali postoje neke stvari koje sam se ja umeđu vremenu setila i koje bih voljela da malo objasnimo gledaocima. Obzirom na to... Ti me uvek iznenadiš. Ja te uvek iznenadim. Drhtim. Obzirom na to da se u knjizi radi o pet žena, jel tako, i da se prati njihov život. Mene zanima... Šest sa majkom. Šest sa majkom. Pet ćerki, da. Pet plus jedan, to je to. Da, pet plus jedan. Lidija je neko ko u potpunosti odgovara tebi, tvom karakteru i tvom životu. Da li si to zaista u knjizi ti? Hajde da krenemo tako. Pa jednim delom jesam. Jednim delom, da. Pošto je poluautobiografska, onda naravno da je to Lidija, samo što nisam... Mogla sam dati drugo ime, opet bi se prepoznala. Ljudi koji me znaju prepoznali bi. Prepoznali bi da si to ti. Da. Koliko si maštu upotrebila, a koliko su, recimo, zaista šokantni detalji koji su zapravo istiniti? Pa ljudi možda pomisle, ma ne, ovo nije, ovaj deo nije istinit, istinite su samo neke simpatične stvari. Ti šokantni detalji su istiniti. Istiniti, jel da? Dobro. Ne znam na što misliš sad konkretno. Pa dobro, ima ih mnogo kada govorim, ali recimo, da li je Sanja zaista narkoman? Lečeni. Lečeni. Da. Da. Davno je bilo, i sad, hvala Bogu, nije. Dobro, znači vrlo si otvorena i vrlo, ali ono što je meni negde još interesantnije jeste da se tu pominju neka imena i poznata javnosti, pa tako recimo imamo i poznatog advokata Kastratovića, koji, da li je to pravo ime, prezime, zanimanje i tako dalje, radi se o čoveku za koga svi znamo, je li tako? Da, radi se o njemu. Što si tako sramežljiva? Ne, niko mi nije pitao tako direktna pitanja. Nisam sramežljiva, prosto on je postao u mom životu, pa sam ga ubacila u roman. U kom smislu postao u tvom životu? Pa bila sam sa njim 2 godine. Zabavljali ste se? Da, živjeli smo zajedno. Dobro, da li si se zabavljala onda i sa Đinđićevim telohraniteljem koji je također pomenut u knjizi? Da, skoro 5 godina. A kako tvoj suprug gleda na to? Znam da imaš supruga. Kako tvoj suprug gleda kada njegova žena sedne da piše svoju prvu knjigu, je li tako? I onda se seti bivših ljubavi koji... Pa kaže, što više piše, što više sazna stvari... A nije znao pre toga? Ne, ne, pa znao je, ali ne detalje. Sad tu, mislim, postoji istina. I naravno, Kastratović je otac deteta, a nije u privatnom životu. Dobro, to je taj deo. Dobro. A se ljutio Kastratović kada je pročitao knjigu? Ne znam da li je pročitao. Javiti po svoje emisije, dobro. Javit će se. Ne znam kako će muža sad na to da gleda, ali... Ne znam da li je Mića pročitao, da li je telohranitelj, bivši. Bivši, da. Ali ništa, nikog nisam tu loše uzimala. Dobre, si vodila računa kada se takve stvari radi, eto kada imenom i prezimenom nekog pomeneš u knjizi, da li tu moraš da odiš računa o tome šta ćeš izneti zapravo i šta će javnost moći da pročita? Pa znaš kako, meni je tu Ćirić rekao, to se ne radi. Znaš, kao što može, mislim... Ćirić je suprug. Da. Dobro. On je rekao, to se ne radi, ali pošto ti tako pišeš, čak i u pričama, onda, mislim, niko to ne brani, ali prosto to je jedino Bukovski na početku radio i posle je prestao. Ali ja drugačije ne želim da pišem. Ili pišem, znači, onako kako jeste, i koristim prava imena. I da sam zamenila imena, znalo bi se da je to Kastratović, znalo bi se da je ovo Verović, znalo bi se... Na način na koji ih si ih opisala, je tako? Jeste, tako je, znalo bi se. Ima ih još, da. Dobro, oni koji da ne otkrivamo sve, treba ljudi, eto, samo da zaintrigiramo da knjigu i pročitaju. Jel da, sviđaju ti se pitanja, nisi očekivala takva. Dobro, ono što me takođe zanima, jeste, evo, Sava Damjanov koji je rekao da je roman bujan, uzbudljiv, dinamičan, iako u realnom vremenu traje samo par sati kao svojevrsna porodična mini saga. Upravo to
rasprostrinjanje izvan realno zacrtanih koordinata otvara vrata iznenađujućem čitalačkom doživljaju. Evo ovako, sada ti meni kaži, Lidija, obzirom na to da u knjizi možemo da pročitamo i reči kojima govori 90% Srbije, kojima se služi 90% Srbije. Bila si vrlo otvorena i kada se govoriš i o seksu i o tim nekim stvarima, dakle nisi se trudila da to upakuješ pa da to, eto... Pa to za mene nije književnost, zato što sam, kako da ti kažem, učila sam od nekog ko je vrhunski književnik, možda za mene najbolji pisac srpski. I ne ide uz moj karakter i uz mene da uvijam reči, a prosto kad govorim u privatnom životu, to znaš, ne psujem, malo psujem. A kad pišeš, mislim, prosto da dočaraš sliku, ti moraš da koristiš te reči. Ako nećeš da budeš onaj površni pisac ili onaj akademski pisac, a ja to nikako ne želim jer to za mene nije književnost, što, mislim, kako da ti kažem, ja to ne podišam. Književnost nije prilagođavanje, tako? Jeste, prosto to je to, a zato je, a tu dijalozi između njih bi bili, mislim, ne bi bili realni da one sede posle očeva sahrane i pričaju da kako je to bile kao piju kaficu na Čuburi, na Vračaru, mislim, u to, mislim, prosto nerealno je, a i sam taj događaj se nije odigrao, a ja sam ga izmislila u, eto, recimo to, znači ja sam ga izmislila to da su se one okupile, to da su one razgovarali, to sam sve izmislila. Dobro. Tako da, sad, ali dijalog je, mislim, imam i život. Prosto ne postoji to da sedi porodica ako nije isfolirana i ako nije ono nekako sve da se nešto sakriva, da priča nekim kao jezikom, sedi i priča književnim jezikom, pa čak i ja koja se družim s takvim ljudima i to, mislim, to je nerealno. Nerealno. Eto i Sava Damjanov koji je doktor nauka, koji je, mislim, on ne kada razgovaramo i kada smo razgovarali o romanu, on ne razgovara tim jezikom, to je, mislim, prosto vam pameti. Inače, to je moj tata u književnom svetu. Tata u književnom svetu. Da, zato sam malo i na... Pošto mi je... Muž mi je onako veliki pisac, a ovo je veliki isto i pisac i književnik i profesor. Onda sam ja rekla koliko ste me podigli, toliko ste me odmah i sahranili, ali ne dam se. Čime sahranili? Pa, mislim, kad ti uradi preporuku za roman tako veliki profesor i doktor, a kad ti je muž tako veliki pisac, onda si i podignete u nebesa i kaže da je samo takvo pisanje čitao kod Tirketa u nekoj emisiji, ne znam sad tačno kojoj. Ja sam onda gledala ovako i rekla sam koliko ste me podigli, toliko ste me, znači odmah. Međutim, hvala Bogu, moj roman živi, traži se. I to je to. Ti si rekla da ga ponestaje lagano. Da, ne znam što ćemo sutra. Ne znam da ćete sutra na promociji. Da biće dve knjige kao eksponati, znaš, i to je to. I to je to. Kako si zamislila svoju promociju? Obzirom na to da znam da si onako vrlo drugačija i da očekujemo tebe, ne očekujem glasiću promociju. Da, Vesna Kapor je mislila da ćemo praviti u SKC, međutim, pošto je moj duh malo drugačiji, onda me odvela u Plato i onda smo se dogovorili da tamo uradimo, pošto je na radost i mnogo lepo izgleda taj prostor i divni ljudi i onda sam se dogovorila tamo. Ništa ja ne zamišljam, to se sve dešava, onako usput i teče i sve bude onako kako treba. Znači sve bude onako kako treba, zato se ti tako i... Kako je kosmos zacrtao. Zato se ti toliko rasterećena i uvek puna pozitivne energije, uvek nasmejena. Sve što mi treba meni dolazi sa neba. Aha, dobro. Dobro, lepo to zvuči. Da li su se sestre naljutile obzirom na to da si iznela zaista mnogo detalja iz njihovih života? Evo, pitala sam te da li je Sanja zaista narkoman, ti si rekla da, lečen, imamo i alkoholizam, tako kao jedan vid. Jeste, ali Mira nije, Miri sam uvalila pjosku. Miri si uvalila da bude alkoholičar. Da, njoj sam uvalila pjosku, ali se smijela, čitala sam i baš smo se nešto igrala kao s lutkama i nešto sam se slikala i to sam izbacila na Facebook i ja i čitam deo romana, ona kaže, tebe nije, pošto nije čitala, tebe nije sramota, ovo što bi kažem, bože, pa zašto mi je bilo sramota? Kako da ti kažem, svaka nosi umetnost u sebi i nema tu kod nas ljutnje. Baš kako je u dijalogu, kako smo mi, kako sam opisala njih, tako i jeste u pravom životu. One su svake za sebe umetnici i pobednici, tako da nema tu sad neke... One to shvataju na pravi način, ili tako? Da, nema što je književnost. Sve što stavimo na papir, više nije istina. Tako da nije istina ni Kastratović, ni... Ja, nemoj se odredala
mi popijaš, ja sam od tebe izvukla informacije i to je to. Sve je istina, to si rekla na početku i to ostavljam kao validan odgovor. Dobro. Lidija, ljudi od tebe očekuju već polako da pripremaš nešto drugo. Da li se nešto drugo sprema? Pa, prošli put sam ti rekla da završavam, međutim ja počela neku poeziju da pišem. Malo si otišla. Da, malo sam otišla, ali imam završenu zbirku priča, ozbiljnu, dobru. E sad, treba još par priča da doradim i da to, da vidim šta ću i kako ću. Zbirka priča? Da, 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 zbirka priča. Kakvih priča? Erotskih. Erotskih. Dobre, ja moram da vam kažem da mi je Lidija u šminkernici rekla razliku, da ne želi da govori da je išta erotsko, obzirom na to da je to preblaga reč kada su tvoje priče u pitanju, ali nećemo se evo podne, možda nas gledaju. Nisu samo, kako da kažem, realne su priče, pune života, pune ljubavi, pune emocije, ali ima i tih ružnih reči. Sujem, e, to je. A ima i to gde ja izmišljam moje ljubavnike onako, pa ih onda ja malo ne znam kako ti objasnim sad to. To je to što u čemu priča Ćirić. Nema takvog pisanja, nema takvih priča. Izašla je jedna u Poljima koja onako Sahrana se zove. Izašla je u Istoku jedna koja je baš onako malo vulgarna, ali je jaka, emotivno je jaka. Svaka priča ima tu emociju, tako da ti opraštaš onda toj priči te psovke. Ova Sahrana je ozbiljna priča i u njoj nema veze sa tim. Nema psovke. Nema, nema. Dobro. Ja ti želim sve najbolje sutra, tako svi su pozvani. Koga god je zainteresovala priča. Pa i ti. Pa, svi pa i ja. Dakle, Knez Mihajlova 48, knjižara Plato. Dobrodošli ste svi na promociju knjige Rekvijem za jedan dan. Tebi, Lidija, mnogo hvala što si opet odvojila vreme za emisiju za Beograd. Hvala i tebi što smo. Ovo je jedna beogradska knjiga, možemo tako da je nazovemo? Možemo, ali može da se čita i vam. Čitaju je van Beograda. Čitaju je i van Beograda. Čitaju, Bogu hvala. Hvala Bogu da je tako. Verujem da će čitati i te priče kada budu izašle, onda ćemo se ponovo svakako videti. Eto povoda. Da, hvala još jednom. Hvala. Bila je to Lidija Ćirić, pisac koja nam je predstavila svoju knjigu Rekvijem za jedan dan, čija će promocija biti održana sutra u Beogradu.